Čak sam brzo i dobio priliku da igram, jer se desio taj trade Alonzo Mourning, Vince Carter i meni se oslobodilo mesto. Ja bukvalno nisam imao vremena toliko ni da mislim da li sam nostalgičan, da li mi nedostaje hrana, da li mi nedostaju prijatelji, porodica, šta već. Znaš i sam kakav je to ritam. Jednostavno došao sam u situaciju da igram puno, da igram sa vrhunskim igračem protiv takođe vrhunskih igrača i da nešto se dešava, znaš, ono, u mom životu igram NBA, znaš, odjednom. Do pre tri godine sam bio, ono, bukvalno u Kraljevu.